Sveti Jovan Zlatousti, pouke za svaki dan u godini. Psovanje i izgovaranje ružnih reči veliko je zlo. 3. 16. jul. Sveti mučenik Jakin. Neka naša usta izgovaraju samo ono što je dobro, da bismo stekli ljubav i dobru nastrojenost duše. Zlo je pak danas došlo do takvog stepena da se mnogi hvališu onim zbog čega bi trebalo da se stide. Mnogi prete svom bližnjem na sledeći način: vidjet ćeš ti svoje kad te ja ispsujem. Takve reči su svojstvene pijanoj, prljavoj i bestidnoj starici koju teraju sa trga, a ne hrišćanima. Nema ničeg sramnijeg od takvih reči. Nema ničeg prizemnijeg i nedostojnijeg čoveka nego li uzdati se u svoja pogana usta i hvalisati se psovanjem, kao što to čine glumci u pozorištu, ili javni lakrdijaši, ili udvorice, ili ulizice. Više priliči svinjama da se time hvališu nego li ljudima. Čovjek bi trebalo ružne reči da sakrije od sebe samog, a kada mu ih neko drugi uputi, trebalo bi da se uklanja od njih, jer su i nedostojne čoveka i neprijateljske čoveku. Zato, shvativši koliko je veliko zlo govorenje ružnih reči, ispravimo se i ispravljajmo one koji su predati takvom bezumlju. Izgonimo iz gradova takve pozorišne družine, vladajmo svojim ustima i uzdržavajmo se od svake ružne reči, da bismo, očistivši se od greha, mogli da steknemo blagoslov Božiji i budemo udostojeni čovekoljublja Božijeg.